2. maj 1999. godine. 42. dan bombardovanja. NATO avijacija bombardovala je fabriku Krušik u Valjevu i naselje Radnička kolonija. Tih dana u Srbiji su slike svuda stravične. Sva veća i značajnija vojna postrojenja su bombardovana. Uništene su fabrike, stambene zgrade i mostovi. Naša avijacija je nemoćna. Do tada su poginula dva pilota, potpukovnik Života Đurić i major Zoran Radosavljević, a šest MIG-ova 29, najvrednijih aviona u našoj avijaciji, bilo je uništeno. Praktično naša eskadrila sa MIG-ovim 29 jedino, koliko toliko ti avioni su mogli da se suprotstave avionima sa NATO-a sa druge strane. Ovi MIG-ovi 21 su već tada i sada dosta zastareli za neku borbenu upotrebu, u smislu lovačke upotrebe. Za nas je to isto kao da su nas napali Marsovci, jer toliko smo tehnološki bili inferiorni da svaka inferiornost preko toga je imala isti efekat. Na našim avionima 2 godine pre bombardovanja istekli su svi resursi za sve delove, motore, agregate i rakete koje mi imamo. Ti resursi su produžavani onako u komandi, odlukom, otkuca se papir, potpiše se i resurs produžen. Bez ikakvih naknadnih velikih ispitivanja ili potrebnih radova, zato što smo tada bili u sankcijama u blokadi, to se nije moglo završiti. Dešavalo se da oni budu kao ispravni, ali vi kad poletite vidite da on nema snagu da otkrije ciljeve, da jednostavno je, niste bili sigurni kada poletite šta će na avionu da radi, šta neće raditi. Kada smo ušli u bombardovanje, delovi koji su bili oštećeni, mi smo krpili sa neispravnih aviona, slapali smo ispravne avione, međutim nije to bilo to. Radari su tada bili na nekim mogućnostima 30-40 km, agregati i uređaji su bili neispravni. Jer domet naših raketa je bio 20 km, a njihovih mnogostruko veći, znači 2-3 puta veći domet. Od nas se očekivalo da se suprotstavimo, da odvratimo neprijatelja od napada, da obaramo na avione koji nas napadaju. Bio sam realan u tim situacijama i znao sam da je to praktično nemoguće, bar na način kako su nas upotrebljavali. Ako vas podignu preko protiv lovačkog aviona koji je bolje naoružan ili je veća grupa, a vi ste sami, znači tu su vaše šanse skoro nikakve. Nije bilo obezbeđeno sadejstvo između raketnih jedinica i lovačkih aviona. Često se dešavalo ili skoro uvek da znači artiljerija protiv vazdušna odbrana da izvrše dejstvo po avionu koji poleće ili dok leti da znači pokušaju da ga obore, jer nisu tu, da kažem, krive raketne jedinice, jer oni su imali zadatak da pucaju na sve što leti. Daljina 25, daljina 10, lansiraj! Lansirano! Prvo lansirana! Zahvat! Vođenje! Takvo stanje zatiče potpukovnika pilota Milenka Pavlovića na mestu komandanta 204. elitnog lovačko-avijacijskog puka. On je u tom momentu bio komandant puka, ja sam bio njegov zamenik i eto, po prirodi posla i dužnosti bili smo najbliži saradnici. Mnogo smo pričali, a ta naša priča bila je kako da pripremimo naš sastav, pre svega onaj pilotski sastav koji je, eto tako, neravnopravnim uslovima bio dužan da poleti i na neki način, kako se to od nas očekivalo, i da život za slobodu tog našeg neba, u krajnjem slučaju naše otežbine. Došao je kod mene kući da zameni svoje anti-geo delo koje je bilo pocepano. Tako smo razgovarali, ja ga pitam, pa Pajo, čuješ te ti sa svojima? A kaže, šta da se čujem? Znaju da sam živ i zdrav. Ako se nešto desi, pa čuće i pre nego što treba. Tako su malo posedeli, pričali, posle smo mi otišli na aerodrom, bili smo u pripravnosti. Došao je ujutru između 10 i 11 sati. Znači, tada su još bili i uskršnji praznici. Mi smo bili kući, deca i ja. Znači, ceo dan je proveo sa nama, u noć do 1. U noć, znači, od 2. na 3. je otišao. Tog dana u kući je vladala drugačija atmosfera. Mnogo smo pričali, moja majka i on su dosta pričali. Rat je trajao duže mesec dana, 10 i po dana, 2.
Možda je osjećao i pritisak, jednostavno zato što je bio na odgovornoj funkciji i izgubio jednog pilota pod svojom komandom. Možda jednostavno daje neki unutrašnji nemir. On je taj dan došao, ali je bio jako umoran. Jednostavno na njegovim plećima se je videlo težina i posla i uopšte tih dana koji su bili jako teški. Najveći utisak jeste kada je krenuo. Uhvatio me za ruku i rekao da hranim svog brata i da brinem o tome da poraste i da bude dobro. Kada bi ranije dolazio, znači svaki put bi mahnuo, kada bi krenuo iz automobila bi mahnuo, međutim te noći je seo i otišao. Jednostavno nije se ni okrenuo. Mi smo ga ispratili pogledom, ali tog puta je seo u kola, ali nije nas pogledao. To jutro mi nešto nije dalo mira, pa sam ga pozvala. Čuli smo se prepodne, trećeg, znači trećeg prepodne, i više se nismo čuli. NATO avijacija 4. maja ponovo bombarduje Valjevo, rodni kraj pilota Milenka Pavlovića. Bombe padaju i na Krušik. Čuje su se eksplozije na periferiji Valjeva iz pravca Krušika i nekoliko sekundi, nekoliko desetina sekundi posle toga su se oglasile sirene. Krušik su bombardovali, čula se eksplozija, mi smo izašli ovde u njivu da vidimo, pušilo je se u Krušiku. Taj napad je bio stravičan. Ja sam rukovodio sa tom ekipom od 150 ljudi i svi oni koji su bili na otvorenom prostoru su srušeni jakim udarnim talasom koji je nastao nakon eksplozije tri vođena projektila. Na aerodrom Batajnica iz komande ratnog vazduhoplovstva, na čijem je čelu tada bio general pukovnik Spasoje Smiljanić, stigla je naredba da MiG-29 poleti ka Valjevu. Dežurni pilot tada je bio major Dragan Vladisavljević. Milenko Pavlović tog trenutka nalazio se na izmeštanom komandnom mestu u Staroj Pazovi. Ja sam ga tog momenta pozvao na preko mobilnog aparata i rekao mu da je data pripravnost broj 1 i da će verovatno posle toga uslediti podizanje aviona u vazduh. On je tog momenta rekao da nađem načina da sprečim našeg mlađeg i svakako manje iskusnog kolegu da poleti. Mi slušamo radioamatere, kaže više od 70 aviona nad Valjevom bombarduju. Dobijamo naređenje da se spremimo za poletanje. Pilot Vladisavljević ulazi u avion, ostajem sam sa njim, gledamo se. Kad su iz aviona, odnosno sa dežurne jedinice, javili da je na tom avionu otkazala radio veza. Naredio sam da major Vladisavljević pređe na drugi avion i da krene sa pokretanjem. U tom momentu javio se Milenko i tražio informaciju šta se dešava. On je umeđu vremenu seo auto i krenuo sa ivice Stare Pazove ka aerodromu. U 10 minuta stiže auto, dolazi Paja, kaže, majko, dečuju, nećete vi da ginete, ja ću. Bukvalno ga je znači, izbacio iz aviona. Izađe Vladiša iz aviona, ja ga gledam, seda on, pre toga mi je pokazao u autu njegovom službenom kako se isključio alarm, dao mi ratni dnevnik, dao mi svoje dokumente, daje mi telefon i kaže, e neka, ako iskočim da me pokupite. Nikad to do sada nije radio, imali smo ratnih dejstava, znači za sve vreme tih ratnih dejstava i u Staroj Jugoslaviji i za vreme bombardovanja. Tada sam ga i pitao, pa Pajo brate, kuda ćeš? Kaže, on bit će sve u redu. Poletio je u 12 časova i 35 minuta. Prešao je u brišućem letu iznad Nove i Stare Pazove. Tog momenta smo ga čuli i videli. Slušali smo radio vezu. Krenuli su komentari šta će da se desi. Većina ljudi je u želji da se desi ono što je za nas povoljno, govorila Milenko će da obori avion
biće sve dobro. Pa nakon njegovog poletanja, šta znam, čula se dejstva naših. Vjerovatno da li je tolika zbunjenost bila, svim tim nismo ni znali da je to naš avion. Na osnovu situacije u vazdušnom prostoru koja mi je bila predočena preko jednog ekrana, video sam da je dobio zadatak da krene ka jednoj većoj formaciji plavih, odnosno neprijatelja, u kojoj je tada bilo više od 100 ciljeva. I bilo je strašno sablasno videti na tom ekranu samo jedan cilj, naš cilj koji je bio označen crvenom bojom, koji je krenuo u susret ogromnoj grupi koja je brojala više od 100 aviona. Gledali smo kako leti ka rodnom kraju, jer je on rodom iz okoline Valjeva. Ceo taj let je trajao nekih 12 minuta, ali to je bila jedna cela večnost. Čuli su se opet avioni. Dok smo pogledali u tom pravcu je se jedan avion video da nadleće, mi smo mislili da će i onda bombarduje. Bio je na vrlo nisko, na visini od nekih možda 800 do 1000 metara. Vrlo je teško bilo odrediti njegovu pripadnost. Video sam dosta prolaznika koji su gledali u nebo. Video se da se ne dešava kao i svaki put, da nadlete, da prospu bombe i da odu. Da se ne dešava neka borba, da se nešto dešava. Svi su gledali i navijali, imao sam utisak, shvatio sam vrlo brzo da se jedan naš avion bori sa NATO avionima. Ali je se u daljini čuo zvuk tih aviona koje mi nismo mogli vidjeti kada smo znali da se nešto dešava, da je neka borba. U jednom momentu sa operativnog centra su ga pitali da li vidi plavoga. On je rekao vidim ih, ali vide i oni mene. Slušali smo ga, čuli smo deo razgovora njegov sa komandom. To je sve trajalo 10-12 minuta i onda tišina. Zadnje što smo čuli bilo je imaju me. To je bila zadnja informacija koja se na zemlji čula od njega nekoliko sekundi nakon toga. Taj crveni cilj, odnosno prikaz tog našeg aviona na ekranu se izgubio. Video sam taj bljesak, trenutak, znači kako sam kasnije shvatio, nisam znao o čemu se radi, trenutak udarca rakete u avion, tu eksploziju koja je usledila, a koji trenutak kasnije video sam i jedan predmet koji sa mesta eksplozije pada i pada ka zemlji. Puti! Pada! Ja sam praktično uhvatio u jednom trenutku avion, on mi je pobegao iza zgrade, ja sam se pomerio u levo gde sam očekivao da ću moći da uhvatim. Posle toga je bila ta tutnjava kao eksplozija i delovi aviona su počeli da padaju. Gledamo kako avion pogađa jedan projektil, avion trpi oštećenja teška, prolazi neko vreme, avion biva pogođen drugim projektilom koji dovodi do toga da se avion raspada. Video je se crn dim na njemu i on je počeo da pada odozga. U tom momentu još jednom je pogođen. I jedan je se deo odvojio i pao je tamo u onu šumu, možda odavde jedno 300-400 metara vazdušne linije. Tu je se zapalio i izgoreo, dok ovde je palo samo kabina. Prednji deo se odvojio, zadnje krila sa sve raketama počinju da padaju i ljudi oko mene odjednom sa radošću saopštavaju da je pogođen NATO avion. Prikazali su snimak kad je avion pogođen i prikazali su narod ispred, onda u centru grada, između pošte i robne kuće i taj aplauz naroda i tu sreću naroda, jer su svi mislili da je pogođen NATO avion. Svi mi u Valjevu smo bili čvrsto ubeđeni da je naša PVO oborila neki NATO avion. U gradu je zaista vladalo opšte pozitivno raspoloženje, neka radost, posle stvarne nemoći koju smo svi doživljavali, gdje smo se obradovali, eto, ipak uspijemo da vratimo na neki način.
puno ljudi je došlo ovde. Sa sviju strana, kad pogledaš narod ide, svi su misli da je to strani neprijateljski pilot i neprijateljski avion. Tu kreće haos, jer su naravno zvučnici na polju, slušamo ovaj direktan prenos obaranja NATO aviona. I ovaj, u gradu je ludilo, znači kreće navijačka atmosfera, haos, svi su oduševljeni, nešto se dešava iznad našeg grada. Pa pričali su gde je pilot, sad ćemo da ga uhvatimo, da je to neprijatelj, da je ovo, ali... Međutim, kada smo već stigli tamo, tamo je bilo, bio je znači zabranjen ulaz, bilo je milion automobila, znači policije, vatrogasna kola, video se tamo negde u daljini plamen, tako da mi u tom trenutku ništa nismo mogli dalje da vidimo. Radila sam tam iza kuće, sadla baš, a jetrova mi je bila u kući. Ja dolazim, ona kaže, nad Valjevom je oboren avion. Ja sam samo je vukla, uhvata se da, čiji avion, kaže, NATO agresija, ma. Ja počnem da kukam, ona kaže, meni šta je tebi žena, jesi ti luda, to nije naš avion, znaš, ona kaže. Ja kažem, nije naš avion, a jesu tuđa djeca koji moj sin sutra kad ga poslali kod nagre. Valjevom ubrzo počinje da kruži vest da je oboren avion MiG-29. Ja nisam znala da je on poletao, ja sam bila na poslu, deca su bila kući. Ja sam nešto ranije došla s posla, znači negde oko jedan. Već u roku od pola sata, narednih pola sata, non stop je počeo da zvoni telefon. Počeli su da zovu ljudi iz Valjeva, jer mi smo, s obzirom da smo oboje iz okoline, nas mnogo ljudi tamo poznaje. Znači, počeli su da zovu. Svaka priča je bila. Avion se srušio iznad Valjeva. Svi kažu da je Milenko. Sve sam pokušavala da se nadam da to nije istina. Da će on od nekuda se javi. Počela sam da ga zovem na mobilni telefon, da šaljem poruke na pager. Tada su još bili. Međutim, nikakav odgovor nije bio. Ja sam bio na prozoru svoje sobe. Jednostavno sam gledao napolju i video sam četvoricu tadinjih kolega koji idu ka našem ulazu. I tada, kada sam ih video, pretpostavio sam da nešto nije u redu. Kada smo otvorili vrata, u kući smo bili samo ja i stariji sin Srđan. Srđan je otvorio vrata i taj njegov risak. I u tom trenutku jedan tatin kolega me je zagrlio. Ja sam da počela plaćam, čuo sam majku koja je počela plaćam. Srđan stari je imao 16 godina, Nemanja mlađi je imao samo 9. Oni su različito doživeli gubitak oca. Znači, mlađi sin je ostao bez kose, u vrlo kratkom roku. Bez kose, obrva i trepavice. Toga se najviše seća. Kada su mi javili da se tati nešto desilo, znači, kako bi to rekao, bio sam šokiran samim tim da bio sam mali, ono samim tim sam bio šokiran da tati nešto može da se desi. Rekla sam mu samo, ti opet moraš da shvatiš, tata je otišao na posao, on se više neće vratiti. Ja sam znao da je tata bio jedan od boljih pilota i nisam verovao da može bilo šta da mu se desi. Iščekivao sam da će stalno se vrati, ali iz dana u dan sam sve mislio da je to realnost i da od toga neće biti ništa. Pa dejstva po Valjevu su bila neposredno pre toga. Ona su bila završena. Završena i u momentu kad je on podignut. Ti avioni su bili u povratku. Znači, nije bilo načina da ih on sustigne. I po nekim podacima,
njega su raketirali holandski avioni koji su u tom momentu bili zapadno od Tuzla. I on njih nije bio u mogućnosti da vidi ni vizualno, ni na radaru. On je poslat direktno, praktično u smrt. Pritom podrška za zemlje nije bila toliko kvalitetna da on može efikasno i brzo da izdvoji jedan cilj na koji može da se usredsredi i da izvrši dejstvo po njemu. Pa njemu je nakon poletanja, nakon par minuta otkazao generator na izmenčene struje. Znači, kad vam otkaže generator na izmenčene struje, vama se isključuju svi drugostepeni uređaji. Znači, nemate ni rakete, ni radar, ni navigaciju. Ostaje vam samo motor i 15 minuta rada na akumulatoru da se vratite na matični aerodrom. Pogodak je bio u predelu kabine, znači sedišta aviona sa leve strane. Također pretpostavljam da je od udara rakete na licu mesta bio mrtav. Ali isto tako osjećam da ne bi i da je bio pri svesti iskočio, da bi se prepustio sudbini svog aviona, odnosno vazduhoplova. Rekao je za života bratu rođenom, bilo šta da mu se dogodi u ratu ili miru, da svoj avion napustiti neće. Mada sam i ja znao po prirodi kakav je, ja sam ga odgajio i tačka je da zato, iako imao mogućnost, avion napustiti nije te. Imam osjećaj da je to bilo podsvesno njegova želja da sa nekim svojim žrtvovanjem on zaustavi žrtvovanje nas ostalih. Znači, jednostavno sam ubeđen da je se to vrzmalo u njegovoj glavi i da je to bila jedna snaga koja ga je terala da poleti. Bila je stalno taj pritisak, je bio i sa političkog vrha tadašnjeg i vojnog, da se nije dovoljno letelo, da treba više se leti, da maltene nije dovoljno ljudi poginulo, jer dotle je poginuo samo Radosavljević ovaj na početku rata. I taj stalni pritisak, ja verujem da je i pokojnog Pavlovića pritiskao, on je ipak bio komandant ove jedinice, on je bio vrlo odgovoran čovjek, naročito prema svojim počinjenjima, vrlo korektan. I on je znao da tog pilota koga pošalje u vazduh, da svakako su njegove šanse nikakve ili vrlo minimalne da se vrati. To je jedan od razloga zašto je on rešio da on poleti, jer on kao komandant nije bio u obavezi da leti. Znači, on je mogao da komanduje kao i generali koji su komandovali i da se ni ne približi avion. Do kraja sukoba nije više bilo podizanje lovačke avijacije. Nije više bilo situacije da naši piloti poginu u tako neravnopravnim duelima. I on je sam sebe žrtvovao i to se pokazalo kao ispravno zato što su posle toga jednostavno prestali da nas na takav način upotrebljavaju. Zato je naređenje da se avioni slone, da se tehnika sačuva koliko se može. Rekao mi je i to na kraju. Nikad ne bi svog druga želio da pošalje, ma da se ne vrati. Pa rekao, da ga nosim na duž. Zato sam shvatio da ne voli da komanduje. Ja sam rekao, pa dobro sine, i tebi komanduju. Jeste, ali nisu svi isti. Nisam zamario svom ocu, zato što je seo na sto svoj mlađi kolege. Uradio jedno izuzetno hrabro delo. Mislim da je bio i da će biti veliki čovjek. Razmišljam, ali to je njegova odluka. A kažu meni, ponosna sam. Ja nisam nikad smjela tako da kažem. Jer uvek sam imala tu... Mada nikad nisam pomislila stvarno da će me dete izgubiti. Nikad. I dan danas kad kažu... Ne smijem da kažem da stvarno kad kažu poginuo, to je za mene. Ja kažem, nemam mog deteta i take neke stvari. Eto, deco, to... Što mogu da se sjetim, ali to je sve teško. Ovo su avioni koje smo moje otac i ja sklapali. Od malena sam boravio i na Batajnici, gledao njega kako leti i zaljubio sam se u letenje, u avione, u nebo. O letenju pričao je da je osjećao slobodu, odnosno da
je radio nešto što malo ljudi može da radi. I mnogo je to bilo. I prva reč je bila kad je došao, znaš šta sam uradio? Šta si uradio, sine? Rekao je, javio sam se u osnovnu gimnaziju Maršal Tito u Mostaru. Pa što si to radio? Znaš da se tu radi o letenju, jer smo to dogovorili se i predstavili rubriku letenje, letača. Kaže, znam, ali hoću. Svi smo mi leteli sa njim i to se oseti kako ko upravlja avionom i koliko je kvaliteta. Znači, bio je vrhunski vanserijski pilot. Pa je bio ljudina. Mislim, tako da kažem, igrali smo zajedno fudbal, družili smo se, bilo je tu i roštilja i lova. Jedne prilike smo tu igrali fudbal, tako da je on u sukobu sa nekim se sudario, ne mogu se tačno setiti, i da je pao na levu ruku, da je uganao ruku. On kaže, ujutru mora na zadatak i ne želi da bude izdajica, neće izdati nikad svoje drugove. I on je takav položaj namestio ruke, tako mi je rekao da ovako mora da mu bude ruka. Ja sam od svoje kuće osjekao neko uzemljenje i tako sam mu savio, umotao mu zavojom i pomogao sam mu da obuče kombinezon. I tako da sam ga odvezao do njegovog auta i on je sve u auto, da niko nije primetio i da je sutradan bio na zadatku i da se vratio, da mi se javio da kaže da sam mu to savršeno uradio, da nijedan hirurg to ne mogao da uradi i da niko nije primetio čak da je on, jer ne bi mu sigurno dozvolili da uđe u avion. Ne znam da li ima šta veće da čovjek može za otadžbinu učiniti nego što je on učinio sam, da uzleti i da krene u jato bombardera savremeniji sa oštećenom tehnikom poluispravno. Govorio mi je i to kad mu kažem da je rizik da se čuva, ćale, narod se obnovi, a teritorija kad se izgubi, nema je više. Ovo je kaciga koju moj otac nosio na svom posljednjem letu. Pa evo, ovo je vertikalno krilo od njegovog aviona sa kojim je se on srušio. Ovo je jedan od motora, odnosno ostatak jednog od motora MiG-29 na kojem je letao Milenko Pavlović. Možete pogledati šta je odnoslo od ovog motora, tako da zamislite šta je bilo od aviona. Ovo je mnogo veći motor koji je bukvalno ispresovan, verovatno od udarca rakete i od pada na zemlju.